Za 8. dan Ramazana donosim vam recept za kremasti rižoto sa gljivama serviran sa zapečenom piletnom iz režnje. Iako je piletna bila baš sočna i ukusna, moram reći da je rižoto ipak bio zvijezda ovog večerašnjeg iftara. Kao neko ko je ogroman ljubitelj i gljiva i rižota, ovo je stvarno bila dobna kombinacija, tako da hvala mami za ideju, a priprema je bila baš laka. Svejedno ne brinite, ja ću vam detaljno je napisati u opisu videa. Ovih par sekundi koji su mi ostali u ovom videu posvetila bi zapravo piletin koji smo servirali kao prilog. U 90% slučajeva u mojoj kući ukoliko se za jelo koristi piletna, tačnije krilca, bataci ili karabataci, ta piletna se prvo iskuha u predsloncu sa začinima da se dobije pileći temeljac. Kada piletna bude fino kuhana, mi je izvadimo, a u temeljac ubacimo raznog povrća, bezglutenske tjestenine i dobijemo predobru domaću pileću supu. A piletna, čak i kako se poslije toga fino zapeče, bude baš sočna i mekana. To je jedan moj maleni savjet vama za svakodnevne obroke, a i za vrijeme Ramazana za iftare, da znate kako sebi vrlo lako možete napraviti domaću pileću supu koja je zdrava, ukusna i bez aditiva. Sada, uz još jednu kockicu onog sinoćnjeg predobrog kolača, ću ovdje lagano da završim ovaj video, a vama od srca da zaželim sretan i hajrul post i sutra.